Mi ćemo u nastavku programa sa mojim gostima pričati o tome kako je to moguće da ministar privrede Rade Basta poziva vladu Srbije da se hitno izjasni o uvođenju sankcija Rusiji. Kako kaže, on je za blokadu jer naša zemlja već plaća veliku cenu zbog neuvođenja sankcija i to postaje neizdrživo. Kad kažem kako je moguće, mislim kako nije dogovorio to sa svojom strankom i da li uopšte moraju svi u jednoj stranci da imaju jedinstveni stav na neku temu. Evo recimo njegova stranka, Jedinstvena Srbija, ogradila se od izjave ministra Baste, ogradili su se i socijalisti. Dačić kaže da SPS podržava politiku koju vodi Vučić. E, između ostalog ćemo mi o ovome da pričamo u prelistavanju štampe. Moji gosti su Dejan Miletić, direktor Centra za proučavanje globalizacije i Nenad Konstantinović, advokat i inače bivši narodni poslanik. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Kako ste? Dobrodošli. Dobrodošli. Dobro, bravo. E, pa recite mi, nekako nismo navikli u ovoj novoj vladi da bude tih nekih izleta. To smo navikli od Zorane Mihajlović, prethodne ministarke, da tako izlazi pa govori nešto mimo svih članova vlade. Ovog puta nekako je to delovalo da se neće dešavati, pa je juče izašao Basta, odnosno poslao saopštenje i onda je krenula lavina kontrasaopštenja. Je li to u redu u jednoj demokratskoj vladi? Dakle, to vas nešto iznenađuje ili je to potpuno normalno da imaju svako svoj stav i da taj stav javno izrazi? Pa ne, za demokratske vlade me ne iznenađuje, ali me u ovoj vladi iznenađuje da imamo tako disonantan ton u odnosu na partiju iz koje dolazi ministar. Ali ne bih ja rekao da je to neki mnogo različit stav od onoga šta je stav vladajuće stranke, odnosno SNS-a i Vučića. Dakle, ja u tome vidim jedan otklon od Rusije, a taj otklon od Rusije se manifestuje ne samo kroz izjavu Baste, nego i kroz druge radnje koje sada sprovodi Srpska napredna stranka. Dakle, ono što treba da sagledamo... Ali vidite Bastin otklon od Jedinstvene Srbije i SPS-a? Pa mislim da je to manje važno. Mislim da on više ide u skladu sa nekom politikom koja se danas dešava od strane predsjednika Srbije i većinske, da kažemo, partije u toj koaliciji. Ali šta treba sagledati? Treba sagledati da se ovde radi o ministru privrede. I ministar privrede, pretpostavljam da ovo što govori, govori na osnovu nekih podataka koje on ima. I on kaže... Ogroman je pritisak na Srbiju, prevashodno ekonomski i privredni, u slučaju da se ne uvedu sankcije i on kaže ovo Srbija ne može da izdrži. I mislim da je to pitanje za sve nas i pitanje za građane Srbije, ako je to tačno, da li mi treba da uvedemo sankcije Rusiji. Ali vi dovodite u pitanje da li je to tačno? Ja podatke nemam, on podatke ima i pretpostavljam da treba da verujemo njemu. Nesumnjivi su politički pritisci. Sada mene ako pitate kao neko ko smatra da Srbija treba da uđe u Evropsku uniju, naravno smatram da Srbija treba da sledi i spoljnu politiku Evropske unije. I za mene je to nešto potpuno normalno. Ali kada govorimo o privredi i o ekonomiji, mislim da treba da, što kada stavimo prst na čelo i da uradimo ono što je najbolje za nas. Znači, Srbija treba da radi u svom interesu, a ne u interesu bilo koje druge države. I ne vidim ni jedan razlog zašto bi se mi žrtvovali za nekog drugog. Niko se nije žrtvovao za nas. 92. godine su vrlo složeno svi uveli sankcije, Rusija digla ruku, uništili su nas oni koji se sećaju, a ima nas koji se, hvala Bogu, sećamo i tog vremena. To je bila potpuna katastrofa za Srbiju i praktično ceo svet je to uradio. Nema razloga da mi sada ponovo trpimo zbog teme sankcija. Iako je nama to vrlo teško, jer smo preživeli to što smo preživeli, mislim da te sankcije, ako bi Srbija uvela, ne bi imali nikakve teške posledice, naravno, na drugu stranu, a da bi se smanjio strašno veliki pritisak koji na Srbiju u političkom smislu postoji. Šta je najbolje za Srbiju? Jel mislite da to ministar Basta zna kada je reč o privredi? Ja mislim da država Srbija zna, a to nije jedan ministar, to je čitav sistem i vlada i predsjednik i sve, parlament na kraju krajeva i tako dalje. Mislim da je to sve ozbiljno pitanje koje je teško izolovano posmatrati, niti je to samo ekonomsko, niti je samo političko. To je čitav
sklop interesa koji naša država proba da realizuje kroz svoju politiku i ekonomsku politiku. Tako da za mene ovo signal da se ozbiljno razmatra uvođenje sankcija, jer zna se pozicija SPS-a, i oni su na neki način čuvari vatre ruskog uticaja, to nije od juče, to je praktično u kontinuitetu. I ova činjenica da neko iz njihove koalicije na ovaj način nastupa je prosto osveženje, uslovno rečeno. Dobro, svi su se ogradili od njega. Dakle, čak se i jedan od poslanika, Đorđe Milićević, poslao je također saopštenje juče, malte ne izvinjavao što je neki njegov saradnik koji vodi Instagram lajkovao Bastin post. Mislim, šta da radi čovjek kad je pritisak veliki na njemu, verovatno bio, a siguran sam da on razmišlja konstruktivno u kontekstu da mu se iz njegove pozicije sigurno deluje da je tako nešto normalno, jer Srbija je zaista pod visokim pritiskom apropo sankcija, jer se nekako u okruženju NATO-a, Evropske unije ovako dugo odolevate uvođenju sankcija. Podsjetit ću i gledaoce da Rusija nije tako dugo odolevala 92. godine kad je trebalo uvesti sankcije SR Jugoslaviji. Naprotiv, vrlo je onako što kaže prilježno učestvovala u izolaciji, u smislu glasala je u jednim nacijama za te sankcije. Tako da, mislim, nema tu neke velike sentimentalnosti s moje tačke gledišta. To mora država da proceni, ako je zaista na nivou države procena da ovako nešto treba uraditi, da bi se smanjio pritisak i pojačala pregovaračka pozicija oko Kosova i Metohije, onda tako treba uraditi. S tim što onda vidimo, bit će problema u koaliciji. Bit će problema jer nisu svi iz SNS-a javili pa demantovali, ne treba da uvodimo sankcije, nego iz SPS-a. I Jedinstvene Srbije. Znači, vi vidite da tu ta vlada već ima dva pola koji prosto, uslovno rečeno, ne funkcionišu po svim aspektima isto. Tako da, ali zna se ko je tu jači, zna se ko je nosi veću odgovornost, zna se čiji je predsjednik vlade, zna se ko je dobio skoro 2/3 glasova, preko 60% u Srbiji na predsjedničkim izborima, što je direktna podrška politici predsjednika Vučića. Tako da, hoću da kažem, to su težine. To je ključna težina u odlučivanju ovakve stvari. Ne može da bude na, ne znam, Basti ili Palmi. To prosto nije realno. Ili Krkobabić, ili bilo ko. To su sve, hoću da kažem, to su sekundarne političke snage u ovoj situaciji. Ali nemam nikakvu sentimentalnost. Zaista, smatram da ako trudili smo se, borili smo se da očuvamo poziciju, ako se desi, ako je procena da je to veća šteta nego korist, da u situaciji kada Rusija ne može da prođe Crno more, recimo, ne može da izveze ni pšenicu, ne može da mrdne, šta će onda nama da, kakve je nama onda korist i kakva je šteta za Rusiju što ćemo im uvesti. Nema ni jednog, niti nama korisna Rusija sada, niti štetna. Razumem ja vaš ugao, nego samo što mi to nije tema uopšte. Dobro. Da me ne shvatite pogrešno, tema mi je samo, dakle, da li, pošto vi sad sve ovo što ste mi objasnili, nekako dolazimo do zaključka da vi mislite da je Rade Basta izneo, a vi me ispravite ako mislite, ako grešim, da je Rade Basta izneo suštinski stav vlade, većinski. Ja mislim da je on, vidi se, vrlo, videli smo da je njegov stav ministarstva za trgovinu koje osjeća posljedice neuvođenja sankcija Rusiji. Ja mislim da je na osnovu reakcije SPS-a, ja bi pre toga bi smatrao da je to neka sistematično delovanje koalicijnih partnera koji razmišljaju o šta je najbolje za Srbiju. Sada, posle ograđivanja, posle čitave halabuke i tako dalje, vidim da je to njegova pozicija kao ministra u trgovine i to ja... Javio se i Pokret socijalista, kažu da je Kukavica i Nova Zorana i da podnese ostavku. Pa, mislim, možda će on podneti ostavku, što ja ne verujem, jer on nije ovdje ništa uradio što bi kršilo suštinski interes Srbije. Bar ja tako ne vidim to. Ja vidim da on brine o tom interesu činjenicom da kaže da je potrebno taj balast našoj državi skinuti u ovoj situaciji kada je manja korisnost nego šteta održavanja. I u stvari, opet pričamo o proevropskom delu nekog sistema i proruskom. Je li moguće da smo opet pred tim izazovom? Da je moguće, mi to nikad nismo rešili. Dakle, mi nismo rešili, da kažem, rešili većinski u društvenom smislu. Ili, ajde da postavimo ovako stvari.
to jesmo rešili 5. oktobra 2000. godine i krenuli ka zapadu i jesmo uneli u naš ustav, i to stoji u ustavu Republike Srbije, da ćemo se razvijati na demokratskim principima i evropskim vrednostima. I mi sa tog puta formalno nismo skrenuli, iako imamo u poslednjih 10 godina dosta pitanja zašto se ovako ponaša vlast i da li ta vlast je delovala da će da skrene sa tog evropskog puta. Zbog toga, zbog 10 godina neke kampanje koje je dovodila u pitanje evropski put i jačala te proruske snage u Republici Srbiji, mi se sada ponovo pitamo. Meni ovo predstavlja signal, i ponovit ću, da sadašnja vlast, znači SNS, pošto Rade Basta nije iz SNS-a, ali 90% ministara u vladi su iz SNS-a i ni jedan ministar iz SNS-a se nije ogradio i usprotivio. Dakle, usprotivio se manjinski partner, da ova vlast sadašnja pravi otklon od Rusije u ovom trenutku. Zašto se to dešava sada? Zato što je sve to ubrzao rat u Ukrajini, zato što je pozicija međunarodna Rusije takva kakva jeste, odnosno ne može ništa da nam pomogne, zato što naši pregovori vezano za Kosovo zavise isključivo i samo od Amerike i Evropske unije, i zato što smo mi okruženi zemljama Evropske unije. A ono što je, vratim se sad na privredu, ključni razlog je taj što mi imamo 30 milijardi evra razmene sa Evropskom unijom, 4 milijarde sa zemljama CEFTE, a svega 3 milijarde sa Rusijom. Dakle, naš ekonomski partner, privredni partner je Evropska unija. Naša dijaspora se nalazi u Evropskoj uniji, u Americi, ne nalazi se u Rusiji. Ove doznake što dobijamo iz dijaspore dolaze iz Evropske unije, Amerike, dakle zapadnih zemalja. Mi smo u potpunosti vezani za Evropu, što je i normalno i što je dobro, i ovo je sada put koji ova vlast mora da potvrdi, zato što je mnogo toga uradila da čovjek posumnja da li ide u tom pravcu. Da. I kako se to potvrđuje? Potvrđuje se tako što se sada testira, mislim, javno mnjenje i ide u pravcu da će se i uvesti sankcije Rusiji. Se slažete s tim? Pa, ja apsolutno nemam nikakav emotivni odnos prema tome i smatram da država će procenjivati šta je ono što je najbolje. Mislim da tu nije pitanje ni ruske, ni evropske, ni... To je pitanje naših nacionalnih interesa. Ako je procena da veću štetu imamo nego koristi, treba to uraditi. To su dinamične stvari. To nije statika. Politika nije zauzeo si Busiju pa sad ideš ko bik. Na kraju možda to mogu globalne sile, ali jedna mala Srbija mora da balansira stalno, da traži optimalne pozicije. A što je toliko velika tema, objasnite mi, za naša unutrašnja pitanja, za opstanak vlade, naš odnos prema Rusima i naše potencijalno uvođenje sankcija Rusiji? Dakle, je li to političko pitanje ili je to ekonomsko pitanje za nas? Pa ja, s moje tačke gledište, to je i političko i ekonomsko, ali u ovoj situaciji, kada čak i u političkom smislu, kada vidite da u toku su vrlo složeni razgovori oko Kosova i Metohije, vi, znači, u tom političkom smislu imate interese da uvedete sankcije. U ekonomskom nema nikakve dileme. Sada, kada je Rusija izolovana praktično, taj 10. krug sankcija Evropske unije, znači, kad pričamo o Evropi, ona nije izolovana u odnosu na Aziju, i to je za Rusiju velika stvar, i Kina, i Indija, i zemlje BRICS-a, i tako dalje, i ona neće biti ugušena. Ali mi ćemo biti ugušeni ako se oslanjamo na Rusiju. A kako je moguće, recimo, da mi kao taj deo Srbije koji je okrenut ka Rusiji, kako je moguće da razumeju da treba još da sačekamo i da će onda Rusija rešavati naše probleme? Dakle, jer Rusija sada, koliko ja razumem sve one koji su okrenuti na tu stranu, a ne ka Evropi, oni kažu Rusija sada ne može jer ima svoje probleme, ne može da se bavi nama, ali evo samo da završe rat i onda će da rešavaju i pitanje Kosova. Ja ne znam kako ste vi, ali je 90. godina stalno je u politici ili u časopisu najavljivan slom Evrope. Te će po pitanju NATO pakta, te će ekonomski se slomiti. I ja se to tako živo sećam, stalno iščekujem, reko sad će nešto se desi pa će nama svanuti. Ovde, slom Evrope znači slom naše ekonomije.
propast Evrope, znači direktna propast naše situacije u Srbiji. Znači mi nemamo, toliko smo uvezani da mi moramo da molimo Boga da Evropa nastavi da se razvija, da investira, jer prosto uvezani smo u toj meri da nema našeg interesa nigde na trećem mestu. Kad je u pitanju politički neki uticaj na globalnom nivou Rusije, on je bio daleko značajniji za nas kada su Ujedinjene nacije bile mesto u kome su zaista debatovali, a nisu se u rovovima posmatrali. Danas Ujedinjene nacije su atrofirale, one ne funkcionišu, ne mogu zbog duboke podeljenosti globalnih sila. Znači, mi sad prosto, taj ruski interes kod nas se sastoji u aktiviranju konflikta ovde i daljoj destabilizaciji Evrope, a ne u činjenici da treba pomoći Srbiji nešto. To prosto, znate, to je totalno izmenjena agenda i ništa ne može Rusiji da se zameri. Rusija je globalna sila koja svoje interese štiti. Mi mora da naučimo, kao narod, da štitimo svoje interese, a da ne bijemo bitke ni Rusije ni Amerike. Znači, u tom kontekstu ja podržavam naše rukovodstvo u apsolutnom smislu da otrežnjenje jedno napravimo, otklon od svih onih uticaja koji su se akumulirali kada pričamo zašto na našem mozgu se radi 30 godina. A s druge strane... A ko nam je kriv što su uspeli svi ti da dobiju uticaj u Srbiji, uticaj koji nije za srpske interese, nego za interese tuđe? To je obostrana krivica. Kad kažem obostrana, mislim krivice s jedne strane zapadnih zemalja koje nisu uvažile srpski nacionalni interes ni malo. Naprotiv, čak su nas unižavali. A s druge strane, ruske službe koje su pomno radile i sve učinile što su mogle da ključne pozicije sačuvaju, da očuvaju svoje interese u Srbiji. I to su uspeli. Da se razumemo, činjenica da mi ne možemo da se izvučemo iz tog, ne zato što predsjednik Vučić ili vlada ili ne znam ne se gleda, nego prosto vidite da imate tu pivote. Pa ja samo jedna stvar za mene indikativna. Srbija gas. Od kad je predsjednik Vučić preuzeo odgovornost praktično za vladu, postoji intencija da se promeni rukovodstvo Srbija gasa. Evo do dana današnjeg je isto. Pa šta hoćete da kažete? Pa hoću da kažem, znači, ako ste u državi... Koga drži? Ako ste u... Pa pošto je juče bio Bajatović. Ne drži ga predsjednik Vučić, pretpostavka. Pa nego koga drži? Pa očigledno ga drže strani faktori, odnosno ruski interes koji nemate gasa, do sada je bilo bez ruskog gasa. I ako uzme da vam duplira cenu, šta te briga da li je Bajatović, nemoj da mi duplira cenu gasa. Važan mi je gas zbog ekonomskog razvoja, zbog inflacije, zbog stanovništva i tako dalje. Znači vi procenjujete kad ste na vlasti koliko to štete može da vam nanese, koliko interesa. Znači to su uvek, politika nije ono što želite, nego ono što je realno moguće ostvariti, a da ne našteti vašoj suštinskoj intenciji, odnosno razvoju zemlje. Govorim samo, znači, to su umreženi interesi. Mi smo imali katastrofalna rukovodstva koje su prodale naše energetske interese, bud zašto. Znate, vi imate aerodrom Nikola Tesla Francuzima, Vansiju je prodat za blizu 700 miliona, a prodali ste kompletnu naftnu industriju, potencijale, pumpe, infrastrukturu, naftne izvore u, ne znam, Angoli, Nigeriji, gde sve nije, i tako da je. Za 400 miliona plus 100 da vam investiram. I onda se pitamo o čemu se radi. Znači, vi imate jednu zaista, znači koliko je NIS gigant, koliko on ima sredstava da investira po Srbiji, da plati ovo, da finansira ono. Znači, to su ogromne sume koje niko maltene nema u zemlji na raspolaganju. A tu je u vlasništvu ruskom. Govorim samo koliko je složeno, to nije to jednostavan mehanizam, ali naravno, ja sam ubeđen da predsjednik Vučić pre svega, naravno i ovi drugi, pošto ga slede, uglavnom su svesni da je neophodno taj balast skinuti i verovatno će se raditi na tome. Opet kažem, to je politički složeno, jer imate u vlasti, u vladi, evo jasno se cela koalicija izjašnjava, onda to pokreće čitav niz, onda su izbori izvesni. Dobro, da, zići ćemo i do izbora, ali želite nešto da prokomentarišete? Hoću da kažem da je ovo, za mene je ovo sad malo iz, da kažemo, neka naknadna pamet ili zakasnala pamet. Kao da vam kažem, sve mi ovo znamo. I mi, odnos između Zapada i Istoka, Evrope, Amerike s jedne strane, Rusije s druge strane, mi znamo da ne postoje nesvrstani. I mi znamo da nije moguće biti nesvrstan.
I znamo u kakvom okruženju živimo. I nismo to saznali juče, nismo to saznali kad je počeo rat u Ukrajini. To smo znali i pre 10 godina, to smo znali i 2012. Vi ste pitali otkud sad to da imamo takav odnos i građana. Ipak se 10 godina pumpalo sa strane vlasti Rusija, Rusija, Rusija. Sada se dolazi zbog ovog rata do toga da sad mora da se opredeli definitivno na jednu ili na drugu stranu. I u tom opredeljivanju, ukoliko bude racionalno opredeljivanje i ukoliko budemo gledali svoj interes i ekonomski i politički, opredelit ćemo se nesporno ka Evropskoj uniji. I ja zato kažem, ovo mi deluje kao otklon u tom pravcu. Ja ne znam šta će se dešavati. Znači, posle 10 godina jedne politike, da li će sada vlast uspeti da napravi jedan praktično salto, odnosno svoju politiku da promeni za 180 stepeni, to ćemo da vidimo. Pa dobro, ali je li vlast do sada imala vrlo jasno da kaže mi smo na evropskom putu? Ne, bilo je deklarativno. Da, ali imamo slobodu mišljenja, je tako da u našoj vladi, tako su nam objašnjavali, da u našoj vladi ne postoje strani interesi, nego postoje samo srpski interesi, pa s tim u vezi imamo one i koji, ne znam, idu u Moskvu i u Rusiju, imamo one i koji završe u Americi i na zapadu. Toga nema u ovoj vladi. Dakle, To je bila retorika i to je bila priča, ali se u tom pravcu nije radilo. Da se radilo u pravcu mi smo na evropskom putu i radimo, mi bi daleko više dogurali za ovih 10 godina na tom evropskom putu. I s druge strane, ne bi sada bili u takvoj situaciji da posle godinu dana rata mi se premišljamo i imamo sad neki basta se setio da to kaže. Dakle, sve smo to znali i pre 10 godina. I da smo radili u tom pravcu, ne bi sada bili u tako teško. Kako da vam kažem, kako vreme više prolazi, vi ste u sve težoj situaciji. To je isto kao i razgovori vezano za Kosovo. Da smo to pitanje rešavali pre 20 godina ili pre 10 godina, mislim da bi bili u boljoj poziciji nego što smo danas. Vreme prolazi, mi smo siromašni kao država, narod odlazi odavde i što kaže za 10 ili 20 ili 30 godina nas možda ovde neće ni biti ako se ne uzmemo u pamet i ne pokušamo da napravimo ambijent koji je dostojan za život čoveka. A kako se taj ambijent pravi? Ako imamo priču sada oko francusko-nemačkog sporazuma, ako imamo Lajčaka juče u Beogradu koji se sastaje sa predsednikom i sa delom opozicije, namerno kažem delom jer se on sastaje sa onim članovima, odnosno sa onim predstavnicima opozicije za koje se pretpostavlja da su za evropski put, a u Srbiji je trenutno za njih, kako kažu, veći problem taj deo opozicije koji je apsolutno protiv ovog francusko-nemačkog sporazuma i uopšte razgovora sa Evropom. A mislim da se vrlo jednostavno pravi. Postoji se pitanje kako se pravi taj ambijent. Pravi se tako što se taj put ka Evropskoj uniji u stvari za nas važan. Nije važno na kraju dana samo članstvo. Nije tema da li ćemo mi postanemo formalno član ili nećemo postanemo formalno član. Tema je da li možemo da donesemo zakone i uredimo državu tako da ovde ljudi mogu da žive. Šta to znači? Da nema ove strašne korupcije koje ima i da imamo normalno zdravstvo, da imamo normalno školstvo da ljudi mogu da žive. Da žive isto onako kao što žive u Sloveniji. Koji je razlog da sad ljudi u Sloveniji, bili smo do juče svi zajedno u istoj zemlji, žive bolje nego što mi živimo? Koji je razlog da Hrvatska, ima sad su Hrvati pametniji, a to prosto ne mogu da prihvatim. Sigurno nisu pametniji od nas. Sigurno nije bogatija zemlja nego što je naša zemlja. Treba urediti po tom modelu koji donosi dobrobit ljudima, odnosno donosi ljudima neki normalan i dobar život. Ovaj sporazum što pričamo o Englesku... Ali nama Evropa, kako nam kažu ovi proruski orijentisani, ne želi dobro. Oni žele da nam otmu deo naše teritorije. Ma to su bajke. To su bajke. Kako bajke? To su bajke. Nema sad šta sad nama neko da otme ili ne otme. Svi ti što to pričaju treba se sete gde su sedeli 1999. godine. Gde su bili 1999. godine i da ne zatvaraju oči pred činjenicom da smo mi u jednoj vojnoj intervenciji praktično taj deo makar vojno izgubili. Mi možemo da verujemo, mi možemo da želimo, što je sve normalno i što je potpuno okej, da treba da se trudimo, zaštitimo naš narod tamo, ali 99. godine se naša vojska povukla. I to mogu da zahvale svi ti Slobodanu Miloševiću. Slobodan Milošević je bio na vlasti, Slobodan Milošević je vodio politiku kako je vodio najpogubniju moguću politiku za srpski narod. Koliko je imao šansi Slobodan Milošević?
Slobodan Milošević imao... Kad kažem šanse, mislim, koliko imao šanse da ne dođe do svega? Pitate za procente. Slobodan Milošević imao desetine šansi. Desetine šansi. Od plana Z4 da sačuva Srbe u Krajini, sve do nekog Rambujea, a on je vodio politiku tako da su na kraju nas bombardovali u celoj Srbiji, razrušili nam privredu, razrušili nam industriju i nema više Srba ni u Krajini, a i sa Kosova je otišao su 100.000. A što je to uradio? Ajde, dakle, sa ove vremenske distance, danas kažete sve je prokockao, sve šanse, odnosno koje su mu date, nije ih iskoristio. Zašto bi to radio neko ko se nalazi na mestu predsjednika države? Zato što je krenuo da potpiruje neki ludački nacionalizam, zato što je mislio da će, zato što je ostvarivao neku korist za sebe, korist za neku svoju porodicu, korist za neku ekipu koja je bila oko njega i zato što je bio loš političar. Njegova politika je katastrofalna i pogubna za naš narod. I posljedice te politike mi trpimo dan danas. Dakle, Milošević je, mi ne možemo, evo nismo uspeli da se oporavimo 20 godina posle. Nije ni lako oporaviti se kad vam razruše kompletnu industriju, kad dobijete državu koja je razorena, sad da ne pričamo ono, bili prazni rafovi ili stvarno je bila plata 2 i 3 evra. Pa evo i sad, pošto je bila godišnjica 20 godina, da, 20 godina od ubistva Đinđića smo se u stvari i podsjećali kada smo... Svako je verovatno na svoj način pravio medijsko podsjećanje, ali mi smo zaboravili da ste, mislim, vi, kad kažem... Ili svi zajedno. Pa dobro, ali mislim konkretno na ljude koji su bili u politici tada, došli na vlast, a i dalje je bio benzin po ulicama. I dalje je bilo struje u... imate par sati, pa par sati nemate i dalje su bile restrikcije. I sve to trebalo negde urediti i srediti i vratiti pare koje je pokrala Dafina narodu i vratiti pare koje je pokrao Jezda narodu i što je najgore i suočiti se i uspeti da se ispravi taj pogled na Srbiju. Nemojte da zaboravite da nas... Ceo svet vidi kroz to šta se desilo u Srebrenici, vidi nas kroz to da je bombardovano Sarajevo godinu dana. Ljudi nas vide kroz to. To je imidž koji smo mi stekli za vreme Slobodana Miloševića. Znači, Srbija koja je uvek bila herojska država, koja je vodila uvek odbrambene ratove, koja je uvek bila sa saveznicima na pobedničkoj strani, postaje jedna prokazana država i prokazan narod u 20. veku zbog Slobodana Miloševića koji je činio na kraju krajeva, videli smo šta sve i kakvi su zločini bili i sad taj Haški tribunal i ceo taj odnos koji dovodi do toga da oni i posle pada Miloševića slasti ubijaju demokratsko izabranog premijera i pokušavaju Srbiju da zaustave na tom putu oporavka. Dakle, te posljedice su bile strašne, trpimo dan danas posljedice i evo ovo je jedna od tih posljedica gdje mi danas pričamo kakav će da bude sporazum, a pravimo se ludi da ne znamo da je potpisana praktično 99. godine kapitulacija. Milošević potpisao kapitulaciju, otišla vojska, pa onda drugi plan, pa treći plan i tako dalje i svi ti planovi vezano za Kosovo se nastavljaju jedan na drugi. Mi ne možemo da apstrahujemo da rešenje statusa Kosova se u stvari zasniva i na toj kapitulaciji, i na planu u Rambujeu, i na Ahtisarijevom planu koji je dobio Nobelovu nagradu. Ahtisari dobija Nobelovu nagradu za jedan plan koji mi kao nismo priznali, a ceo svet ili oni koji priznaju Kosovo kao državu, od toga neće odustati, a to rade na osnovu svih tih planova i sve su to da li propuštene šanse, ali to je posljedica gubitka 99. godine. Ja smo kapitulirali 99. godine. Mislim, dosta je stvari s kojima se ne slažem, ali ako pitate za kapitulaciju, naravno da nismo. Da bi međunarodne snage dan danas bile Dore, nego bi bile albanske, odnosno Priština bi vladala po svim aspektima. S jedne strane. S druge strane, ne bi bile, ko nas je u stvari okupirao? U onom trenutku dolazi i Rusija, ruske snage iz Bosne se prebacuju, otišli su umeđu vremenu, ali govorim da je kapitulacija bilo bi totalno drugačije sve koncipirano i ne bi uopšte ta rezolucija ni postojala. Zašto bi pravili na taj način rezoluciju i zašto bi to bilo verifikovano kao da međunarodne snage i tako dalje i tako bliže. Naravno da to je iznuđeno rešenje i naravno da ono nije dobro za Srbiju i nikoga nije želao. I naravno da smo se suprotstavili NATO paktu najmoćnijoj sili u onom trenutku i sad, a i onda. Mislim, tek možda razmišljamo što je bilo u Rasulu i Sovjetski savez pa Rusija i tako dalje. Znači, govorim koliko je to... Jesmo izgubili mi rat 99.
mi ga nismo dobili, ali smo se borili i vidite, pogledajte, evo Ukrajina. Šta znači, nismo ga dobili? Ne, hoću da kažem, evo Ukrajina kako se bori. To je izbegnuto tim sporazumom i rezolucijom 1244. Naš narod ne bi dozvolio, rovovski bi se borio, bilo bi dosta žrtava. Jesu mnogo jače, ali treba preći neku teritoriju. Nije to jednostavno. Govorim, nismo izgubili rat, nismo ga dobili, ali smo morali da prihvatimo rešenja koja nismo želeli. To je na neki način, to je tanka je nit. To nije, kako da vam kažem, ne mogu ja da kažem, pobedili smo. Kako pa nismo pobedili? Znaj, koga da pobedimo? Ceo sve da pobedimo u onom trenutku. To je vam pameti. Ali smo dali sve od sebe da ne bude, da smo predali, da ne bude da su nam, što kaže, okupirali i tako da, to je ono što smo mogli. I to smo uradili. I nismo kapitulirali. Ne razume. Nije kapitulacija. Zna se šta je kapitulacija. Znači, dođe pobednička strana i vi potpišete i prihvatite uslove, bezuslovna kapitulacija. Tako se predaje. Tako je Japan, tako je Nemačka. Nismo imali to. Imali smo međunarodni sporazum koji je verifikovan u Ujedinjenim nacijama. I nema to pravno posmatrano. Mene čudi, kolega pravnik, zna šta je kapitulacija. Mislim, pravno pričam. E sad, rezultati toga, niti je poštovana rezolucija 1244, polako je to divergiralo i prešlo je u autonomno delovanje Albanaca, odnosno Prištine, koje je prihvaćeno od strane Zapada. Ne da nije ceo svet, nego nije ni polovina sveta prihvatila takvo rešenje. I kako vreme ide, imamo samo 28 od priznavanja, 27, 28, neko kaže, od priznavanja u zadnjih par godina. Čekajte, ljudi moji, zar je to slučajno? Da je to nešto što je kapitulacija ili što je prihvaćeno i tako dalje. Zašto bi bilo ko priznavao kad ste vi već kapitulirali i predali teritoriju? Govorim, pitali ste me o kapitulaciji. Tako je. Mnoge dileme tu imamo. A s čim se ne slažete sa ovim, s ovom pričom o Miloševiću? Milošević je instrument bio cele situacije. Transformacija svjetskog poretka, NATO je u toku bila. Nije u pitanju, Milošević ima osnovnu grešku ideološkog zaslepljenja, porodično opredeljen ka komunizmu, ka onom konceptu politike koji je on jedini znao u ono vreme i držao ga se slepo. I etiketirani smo prvo kao posljednji bastion komunizma. Mi sad vidimo Milo Đukanović koji je najverniji komunista i dan danas on im je podoban, ali Milošević sa onom rigidnom politikom nije uspeo da se snađe. Pa je li nam kriv? Pa ne, ima krivicu u tom smislu. Nema krivicu što je želeo da očuva teritorije gdje su Srbi živeni vekovima, koje su uneli praktično Jugoslaviju. Jedina državnost koja je imao državu pre Prvog svjetskog rata, ako nije srpski narod. A je li vodio pogrešnu politiku koja je onda Srbe i Srbiju koštala i teritorije? Ne, mnogo je grešak. I rata i svega. To je vođeno, Jovana. To je krizni menadžment. Američke države su morale da imaju neku krizu kojom bi opravdale postojanje NATO pakta. Oni su ga upravljali s njime. I to je etapa po etapa. Mjesec dana pre početka bombardovanja delegacije instituta u kome sam radio je bila u Vašingtonu. I nosila je poruku šta treba uraditi da se spreči rat. Gelbard je bio doli, rekao je, nema ništa, ne može da se uradi, mehanizam je u toku, pokrenut. I nema, nikom nije, znači, interes. Imaju oni, s druge strane, pogledajte i žrtve i razaranja. To je bilo selektivno, to je bilo, nije bilo sa namerom, jer prosto njih nije interesovalo da poraze Srbiju ne znam kako. To nije ideja bila. Njima je važan bio taj opstanak NATO alijanse u trenutku kad nemate suprotnu stranu zbog koja je NATO formiran. I to je ogromne, to su milijarde koje se godišnje ulažu u NATO. A evo vidite sad taj NATO savez je više nego zgodan zapadnom svetu kao jedan odbrambeni štit od recimo u ovom slučaju Rusije, ali možda i nekih drugih zemalja koje žele da ugroze možda poredak. Vi hoćete da kažete da bi se to desilo kogoda je bio na vlasti? Pa u nekom trenutku je moglo možda da se izbegne, ali smo upali u taj scenariju. Do trenutka raspada Jugoslavije, nije Amerika ta koja je podržala raspad Jugoslavije, to je i Gelberger. Rusija je među prvima priznala Hrvatsku i ocepljenje i tako dalje, teritorija. Nemačka, Rusija. Znači, vi imate sad tu nijansiranja određena. Amerika je učestvovala u kreiranju Jugoslavije. Nije želela lako da se odrekne projekta. Ali kad je to se desilo,
onda su oni analizirali šta sa tim konfliktom može da se radi. To su ozbiljni sistemi, ozbiljne studije, kontrolisani konflikt. U situaciji kada vi nemate, ne možete da mrdnete, ne može da eskalira konflikt šire. Vi ste u okruženju, evo i dan danas kad pogledate. To su mehanizmi koji nije teško ni razumeti logiku. Ja ne osuđujem nikog tu, mi smo se namestili praktično. Nije mogu hrvatski narod sa svim tim pedigreom i ustaškim i proterivanjem Srba i tako. Što je faktor koji, kako kiflu onu, šta je to? Kako je to? Našta to? Kako da branite? Kako je moguće narod da se naseljava u slovu onako? Ajde da mi objasni neko. O čemu se tu radi? Koja je to logika? Mislim, govorim, ne može da bude globalni neprijatelj. Srpski narod nije mogao da se složi sa raspadom Jugoslavije. I on je zgodan bio zbog ove, za celo taj, sve to što se dešavalo 90-ih. Ali Slobodan Milošević pogrešnim, rigidnim politikama je doprineo da taj imidž bude negativan. I to je ono što nismo, znači još smo gore stojali nego što je... Da, znači ako nismo tada izgubili Kosovo, jer smo ga izgubili 99-te, to je opet jedan filozof. Pa ne, gubili smo, kaže, reći će neko za vreme Turaka smo gledali, neko će reći za vreme Austro-Ugarske, koja je koncipirala nacionalnu osnovu za Albance dole. Tako, neko će reći, ne znam, kralj Aleksandar je probao, u vreme komunizma smo izgubili. Kosovo naše... Jer su naseljavani Albanci i tako. Znači, ne može se... Jel Kosovo danas, ajde ovako... To je proces jedan. Jel Kosovo danas srpsko? Kosovo će uvek biti srpsko, ne danas, nego uvek. I to je u našim glavama i srcima. Možda nekima nije. To je druga stvar. Ali naši ljudi znaju da je Kosovo i Metohija srpsko. I tako će i ostati. I to je pitanje orijentacije. O čemu onda pregovaramo? Dakle, nešto što je moje, ne treba ja s vama da pregovaram ni za šta što je moje. To je moje, pa je moje. Znači, jedino možete da želite da mi otmete nešto, pa da se onda vidi kako će. Milanović rekao da su nam oteli Kosovo, sam ja to izmislio. Sad čujete na Milanovića. Pa ne, Milanović je predsjednik susedne evropske države. Čekajte, ne možemo mi da odložemo. Pa dobro, pa ne treba on da nam otvara oči šta se nama desilo sa Kosovo. Ne, on kaže, ja ne volim Srbiju i Srbe i ne smatram, ne želim im dobro i prihvatam to, ali oteli smo im, kaže. Pa znači, je li naše? To vas ja pitam. Ne, oni... Se slažete sa Milanovićem? Ja se slažem sa njim da namera je da se otme Kosovo. Kosovo ne sme da se dozvoli da izađe ako možemo. Ako ne možemo, sila Boga ne moli Jovana. Pa nisam ja pao s Marsa. Pa mi gledamo šta se dešava i u svetu i ovde. Pa neko je lud. Pa ovo sve što radi država Srbije gleda mir da očuva. Pa ne pregovaramo zato što ne bi znali da se motkama bijemo tamo i tako dalje. I se plašimo Kurtija, Murtija, svačeg i ničeg. Ili one, mislite, neko se plaši to. Pa sada krenete u 2-3 grada u Srbiji, skupit ćete više nego što tamo ima ovih koji kao Bog zna kako su junaci tamo i tako dalje. Nije poenta u tome. Poenta je u miru i budućnosti. Ja moram da vam priznam da se mi razumem. Suživotno, ne možemo da izbegnemo Albance. Ali ste mi... Konfuzni ste mi, ja nešto... Ne, pa to vama je konfuzno, meni je apsolutno jasno. Ja razumem, ja sam i rekla meni, jer vama nije konfuzno. Pa ima neke stvari koje su kontradiktorne. Prvo, znači nije Amerika dovela do raspada Jugoslavije. Dakle, na kraju je moj sagovornik rekao, prva je priznala Rusija Hrvatsku, Nemačka je kumovala tom raspadu Jugoslavije dosta. Ali ne možemo tražiti krivce stalno u drugima. Najzaslužniji za to smo mi, kad kažem mi, mislim na Miloševića, režim u Srbiji i režime koji su bili u drugim republikama. I to je tragedija. I ovo, da nastavim na ovo kako je završio kolega. Dakle, na kraju Miloševiću nije bio bitan mir, zato smo imali takav rat kakav smo imali, i nije mu bilo bitno da očuva srpski narod, da nastavi da živi tamo gde je živeo. Posledice su milioni izbeglica i katastrofa. Ajde sada da budemo pametni. Ajde da ne pričamo samo teritorija, prazna teritorija vam ne treba ništa. Ajde da budemo svesni činjenice. Koliko se ljudi iseljava iz Srbije, koliko se iseljava sa Kosova. Dramatično je na Kosovu. Kada kažem sa Kosova, i Srbi i Albanci se iseljavaju. Tamo niko živi neće ostati. Pa nije normalno da neko hoće da živi u ovakvoj tenziji koju mi preživljavamo svaki dan. Šta je ovde dobro? Da vi ne znate sutra da li će da bude rat ili neće da bude rat. Ovaj deo meni deluje kao huškački. Ajde da se skupimo, pa će da nas se skupi ne znam koliko. Gde ide? Da ide u rat ponovo. Neće niko normalan da ide u rat.
To su gluposti. Neće ostati niko ovde ako ste vi u tenziji. Sad će vojni rok obavezan ponovo. Ajde, mi ćemo da idemo, pa ćemo mi da krenemo. Znači, ponovo ćemo da ginemo. Da nemate školu, da nemate mir, da nemate sigurno, nemate predvidivost nikakvu. Sve ovo što kažem je važi za Srbiju. Na Kosovu je 10 puta gore. Tamo je još bedniji život, tamo je još gora perspektiva, tamo je potpuna katastrofa. Dakle, šta treba da bude naš interes? Naš interes treba da bude da Srbi za početak ostanu tamo da žive. Da bi oni ostali tamo da žive, njima mora da se obezbedi život dostojan, normalnog života, kao što imaju drugi ljudi u svetu. Dakle, ako će svaki dan neko da puca na Srbe i da ih ubija kad idu od škole i od kuće do škole, neće ostati tamo da žive. Znači, nama treba plan, nama treba sporazum koji će omogućiti da Srbi ostanu da žive na Kosovu, da Kosovo bude multietnička teritorija, jer ako bude 100% albanska, to će postati velika Albanija. Ja ne vidim kako to može da bude naš interes u bilo kom smislu. A jel vidite formiranje zajednice srpskih opština u bliskoj budućnosti? Sigurno će se desiti. Ja ne znam da li smo i kod vas u emisiji, u ranijim emisijama pre nekoliko meseci, mislim da je to nedvosmisleno. Amerika je rekla, ona ima ogroman uticaj na kosovsko društvo i na kosovsku politiku, rekla je bit će zajednice srpskih opština sa ili bez Albina Kurtija. I krenuli smo od toga da on to nešto neće, da bi gledali juče na televiziji kako ne da hoće, nego se sada i utvrđuje koji model, iz kog modela bi šta moglo da se uzme i tako dalje. Mada ja mislim po tom pitanju da je taj model već napravljen, da je taj model Kurtiju dat, da on nema mnogo prostora da bira i da mu je više dat ovih 15 modela da vidi da postoje takvi modeli u Evropskoj uniji. Jesmo se mi saglasili sa tim modelom? Je li važno, razumete, dakle, pa ne znam niko od nas, je li tako? Ne zna niko. Da, i da li je važno u stvari da razumemo da li se na osnovu briselskog sporazuma formira zajednica srpskih opština ili smo sada shvatili da je u stvari briselski sporazum mrtav, da ne postoji. Ajde jednu stvar samo da razjasnimo, ja sad s te strani kao pravnik. Dakle, ne možete da negirate sporazume koji su se desili, koji su napisani, koji su prihvaćeni od država sveta. Možda mi neki ne prihvatimo, pa kažemo nećemo Ahtisarijev plan, ali po Ahtisarijevom planu se sve dešava. Zašto? Zato što su velike sile taj plan prihvatile i to se dešava. Briselski sporazum je prihvaćen, čak smo ga i mi prihvatili, ratifikovali u Srbiji i po tom briselskom sporazumu iz 2013. potpisao Dačić, pregovarao Vučić, će se desiti i zajednica srpskih opština. I ona mora da se desi i Kurti to ne može nikako da spreči. Dakle, ovo se dešava po briselskom sporazumu. Apsolutno, i bit će zajednice srpskih opština po briselskom sporazumu i vrlo je važno kakve su ingerencije, kakva su ovlašćenja i šta to znači. Mi sad možemo da kažemo šta bi mogle da budu naše želje. Ja ne znam dokle se stiglo u pregovorima, da li se uopšte pregovara o tim principima. Mi ne znamo šta je tačno bilo juče, jel tako, na sastanku, ali vidimo da se o tome razgovaralo. Ja očekujem da ta zajednica srpskih opština ima i predsednika zajednice srpskih opština. Ja očekujem da ima skupštinu u kojoj će biti svi odbornici i svih 10 opština. Ta skupština nije, kao što Kurti tvrdi, jednonacionalna, iz prostog razloga što u tih 10 opština gde Srbi imaju većinu i na vlasti su, ima i Albanaca. Dakle, imate 1% Albanaca, imate jedan deo odbornika, vi u svakoj opštini imate jedno selo ili 2 sela albanska. Mislim, postoji samo jedna opština na teritoriji Kosova koja je 100%, da kažemo, srpska. Dakle, bit će više nacionalna i trebalo bi da ima račun, trebalo bi da ima imovinu, trebalo bi da omogući zvanične specijalne veze gde Srbija može na taj račun da uplaćuje pare, da pomaže ljudima koji su dole. Trebalo bi da ima neke ingerencije u okviru obrazovanja, u okviru zdravstva, što je sve vrlo važno za opstanak te zajednice. Dakle, ako uspemo da napravimo ambijent da srpska zajednica opstane na Kosovu, mi smo pobedili. Ako krenemo da vičemo, sad ćemo mi u rat, ovamo, namo, pregazit će nas kao što su nas uvek pregazili i Srba više na Kosovu neće biti. To ne može da bude naš interes. Da li je zajednica srpskih opština dovoljna za to? To će vreme negde pokazati, ali očigledno je to, evo, posle 10 godina ove vlasti pregovaranja, to je maksimum. Nisu uspeli da ostvare više.
Da li to znači da ako nas vidite u Evropskoj uniji, u nekoj bliskoj budućnosti, kako je i Zoran Đinđić rekao, ja moram da znam gde su mi granice, gde vidite granice Srbije? Da bi ušli u Evropsku uniju, moraju da se zna međunarodno gde su granice. Ne postoji dogovor ni u okviru Evropske unije o pitanju Kosova u potpunosti. Imate pet zemalja, ali tako, koje Kosovo nisu priznale kao država. I kako kažu, niti će. Niti će, kažu sad. Kako će se to dešavati? Mislim da neće to čak na njihov, oni to rade iz nekog svog interesa. Dakle, svaka ozbiljna zemlja štiti svoj interes i onda neće to da uradi da se njemu ne bi desilo nešto slično u nekoj njegovoj zemlji. Ali ako mi uđemo u Evropsku uniju, ono što, ja kažem, nedostaje u ovim pregovorima više za nas, za javnost da saznamo, a nadam se da negde će to biti, da će biti jedan drugi sporazum koji govori o našem brzom ulasku u Evropsku uniju, u nekoj tačnoj mapi puta koja treba da se desi u naredni, pa sad se pominje 2030. godina, da se desi naš ulazak. Mi ako uđemo u Evropsku uniju ili dođemo dotle, mi smo pobedili. Zašto smo pobedili? Pobedili smo zato što će onda naša deca moći besplatno, kao i sva druga deca u Evropi, da studiraju na fakultetima u celoj Evropi. Ti fakulteti u Evropi su bolji nego ovi naši. Prosto i to treba da priznamo. Zašto ja to tako govorim? To je moj lični interes. Ja imam decu koji imaju 8 i 12 godina i voleo bi da budemo deo te Evrope i da oni imaju istu budućnost ili istu šansu za budućnost kao što imaju deca i u Sloveniji i u Italiji i u Austriji. Za kraj, me samo interesuje, šta očekujete od Ohrida i razgovora? Jel očekujete da će se nešto, da će se postići nekakav napredak ili više dan mrmota nego što je dan D, kako piše danas u Blicu? Očekujem da će Lajčić biti nasmejan, da će biti oduševljen i da će nam reći kako veliki napredak je ostvaren, a suština je zajednica srpskih opština koje nema na vidiku. Kurti... Ili ne vidite, ja? Pa ja ne vidim. Mislim, objektivno pričam, Kurti jedno kaže pred njima, onda izađe pa posle par sati izađe pred svojom javnošću, kaže drugo. Pokazuje se da on nije kredibilan i solidan partner, ne možete da se oslonite na ono što on će reći ili šta će uraditi. Nasilje na Kosovu i Metohiji se nastavlja prema srpskom narodu. Ja ne vidim da oni i dalje razmišljaju o mirovnom konceptu, mislim na Albance i na Prištinu. Oni razmišljaju da uvuku međunarodnu zajednicu na svoju stranu. Zato je možda važno uvesti neke sankcije Rusiji i prosto ne dozvoliti taj narativ proruski da je u stvari Srbija neka gubernija ruska ili da je to izjednačavanje koje Kurti neprestano izvodi i time opravdava svoju poziciju. To su jedni složeni odnosi. Ja nemam iluzija tu. Albanci idu na proterivanje Srba, oni ne idu na suživot. Da je drugačije, odavno bismo imali druge rezultate. Postoji neka nada da će se američke države zbog svojih interesa i želje da održe balanse i da imaju više faktora preko kojih mogu da deluju, a posebno preko najbrojnijeg naroda u regionu, to je srpski, ukoliko tu ne nađu zajednički jezik sa nama, oni nemaju suštinsku stabilnost. I to su interesi koji su mnogo širi nego što je Kosovo i Metohija. Ja ne vidim da tu boli glava njih previše oko toga. Njih neki koji su plaćeni boli glava, oni moraju lobistički da deluju, ali pragmatično posmatrano se američke države imaju osnovnu ideju, čini mi se, ili interes da sa našim narodom poprave te odnose, izgrade poverenje neko. Zato se nadam da će možda ta zajednica srpskih opština biti ili bez Kurti ili s Kurtijem, ali nemamo iluzija mi. Moramo na sve scenarije da budemo spremni. Pa znači, ili mislite da će biti ili da je neće biti? Mislim da postoji nada, ali za sada ne vidim da je urađeno išta ozbiljno što bi dovelo do zajednice srpskih opština. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na ovoj analizi.